Iza, Paki! Iza, Dule! Iza, Dule! Iza, Dule, odmotaj! Ajde, ovaj do pola ode, bre. Radi, mali. Hajde, Ike! Hajde! Luka! Bravo! Probaj, Matke! Ajmo, Gerdo! Probaj, Matke! Ovo je Gerdina. A je vidio da ovoga lepo ovima. Uspor si Lakija i cijelo. Kad si došao dotle, uđi u gužu, Laki. Ajmo, Gerđo! Ajmo, doktore! Ajmo, Mani! Ajmo! Bravo, Gerđo! Dobro. To nemam, to se zgodilo, jebem sve kad bi stavio ovaj mobitel. Ajmo, Pavika! Sad kažu da se sliku sklanjaju od pita dojstva u maja. Bravo, Laki! Ovako, neko neće. Pusti, to baš ne interesuje se. Glupa. Ti, Miljus, sjaj. Pusti to, baš si me zanadio. A, pa da, što pusti nešto ženo, šta zove? Pusti, dobro, gdje evo ti ovi je tvoj. Ajme, Jerema. Ajde, Gazi je! ideš! Bravo, Šegi! Znam, Filipe. Volim vas. Evo bre, vrati lopce, dečko. Tako je. Dečo! Ode! Nema! Mamu je jebem. Bravo, Jovane! Zađi, Geđo! Zađi, Geđo! Ajde, Ilke! Idi! Bravo! Ajmo, Beli, ajde! Gazi! Ajmo tu, okreni se! Ajmo, Beli! 5 cm, ne više. Evo lopte, evo! Nazad. Laki i Oco, Geđo, čelo! Tako je, Laki Laj. Leđa će! Nemoj nazad, brzo. Je to zadnji si. Ideš, Ilke, gaziš! Gaziš! Bravo! Bravo, Beli! Osjeti, Ilke! Geđo, lopta, Geđo! Ćela sam. Laki, ćela ti sam pored sudije tu, daj mi. Joci gazi. Tako je. Trebalo na ćelu. Bravo, Pavika, bravo! Bravo, Pavika! Okreni! Hvala. Hvala puno.
Ide Šegi, ajmo mali! Gledaj ga Šega, koliko je Ej! Bravo, bravo, ajde Šegi! Šta ne dođe? Dođe Šegar s nama igra mali futbol i razred smo tako što malo futbola. Ne znam? Ajde, Beli! Slušaj se da to je dobro, to je dobro. Matke, daj loptu. jedan duel. Gdje je ovdje neko? Ej! Zašto niko nije ovo široko? Debelo, majstor futbala, majstor. Daleko si, Laki. Ođe ovdje. Igraš pičko jedna debela, ona raspala govno jedno. Nemojte tako, to mi je konflikt. Volite ovaj što si mu svirao faul, jedino on deblji od tebe na terenu, govno jedno. Samo sviraj, sudija. Gospodine, ko da mene slušate šta ne kažete? Pičko jedna. Tako je, pa tako, toliko i znaš. To je šan. Nemoj to svirati, jedni penali. Onda baš ovdje. Nije debel, buzete samo. Obićeš majmunčino jedna, ne govori tebi, desetki govori. Jebem te usta. Igrača svako! Jebo vas, delegat u bulju, sve. Svako igrača! Bravo! Skočimo na leđe. Skočimo na leđe. Sad je debeli dobar. Osmica šuti u uvo, prvi, brate, udari kipu, ljubite Čikaniki, šuti u uvo. Hoćemo dati. Ja sam rekao u autobusa, ne? A da, ali ne u ovoj žuti, u ovoj beli autobus. I još i sudije pomaže i oni ne znaju. Pa to je stvarno... A ranije mi kad smo jedni futbol, mi igra štopera, mi igra zadnju vezu. Tako je, Matke! Ja ne mogu da zamislim kako je bio igrač deka. Odlično kako treba. Bravo. Znači, ja ovako iskusim. Kreni stranu. Bravo! Ajde, idemo na nju. Bravo. Šire. Nikom nije rekao, Mora brže matke. bila gužva baš. Ojka majko. Pavke! Kako je kiks lošo sam. Špica. Vladije bre. Tako je. Osmica, šestica, lutko moja. Blok. Blok! Bravo! Bravo, Panika! Bravo, Mladene. Zašto ti ne igraš? Alo, bre, šta ti pokazuje aut sudija, bre? Bliže ti aut sudija, bre, šta ti izmišljaš? Nisi ti, brate, gledam šta nije u redu. Sad ćemo svi da boraviš. Gledam da sreću. Evo, odlično. Sad je lepo, verujem, sad doćemo da zgledamo. Cool, odlično, odlično. Ovo, može da bude svašta? Kad je Matki zatego jednu zvaj. I Pavke da ne izbija ove lopte njima u nogi. Da je. Zašto ti služi pomoćni sudija? Sad će, gledaj samo Pajkica, sad kad ga navuče na laka. Da bude na YouTube-u. Jerema.
Bravo, Jero, ajmo Ivke! Gonimo liniju rukom. Bravo. Trči! Ajde Šek! Trči! Ide! Dobar je ovaj, brat. Uvoli, jake bale. Bravo, do kraja! A pred toga, bre, alo! Šta? A sviraj pred toga! Bravo! Kako one, Kad si već dunuo. Evo ti oske, Maren imao. Kako izdržao dobar duel, brate, prvi. Ovo nije smado za sve. Treba da pusti malo. E bre, pred toga. A? Ako si već dunuo. Bio je. Toga je bio na Šegi. Jeste, bio je. na Šegi, a bio je i od Šegi. Bio je Čegi, ali onda treba svira njemu. Šegi, ali pred toga je bio na njemu. A ne, sad svira kad je ovaj prošao bojicu. Jes. Ne ide. Ako si već pustio, to pusti Ako do si kraja. pustio, puštiš do kraja i ćutiš. Bravo. I onda te svi pljujemo kod čoveka. Da. A normalno. Izađi, šutu, brže. Ju. Dobro je. Sve će 5-9 skor. Čuti, docno, nemoj tako. Daj uš. Jedno su brzi ovaj tako. Brži je. Ali nisu oči. Jel da si poslužio, kako ste vi tu na treću? Sredini svaki mi smo. Što mu gureš oko loptu? Ja se ovaj tamo pojavio. Zašto ovako igra levo? Jedan čovjek koji nikad nije igrao da igra levo. To mogu leve nogi igra levo. Mogu reći nije mi bila jasna. On ne može igra levo. Ne reći, ostaje ono igram kako pošteno. Da, oni su stvarali. Znači da sam igra naprijed. Ajde Ivke! Gazi Ivke! Ruke bre! Ajmo Joco! Evo je bot, lijepo na metar, ljubi čovjeka. Bravo! Druga laki. Nemojte, to nemojte. Ajde Mati! Lažnjak. Bravo. Nema kola, ne kide. Bravo Jovane! Vraćaj Beri! Juri ga, Jole. Vidi ga. Šta radiš, druže? Da. Pokušali ste. Vrlo previše. Laki si zaigrao. Na bodi pa vidi. Ne može jedan svog da uzme. Prekrupnije da su. Bravo, Čelavi. Bravo. Guri, Matki, guraj! Ne, ovo si mi bio, mora da... I uopšte do Ivke mora. Dobro je nešto pozvoniti. Ne, druže. Bravo. Tako je. Ovo je lepo. Bravo Jovanec! Ajmo Ivke! Tako je! Ajmo, sad ga damo! Ode, balo kreni Hristine! A sam si bre kući jebe mi materni. Treba da krenem sam, ništa više. Skok! Leva noga. Bravo, dobro, bravo, ajde. Ajmo po zemljama, ajde.
Bravo, Matke. Bravo, Jovane. Bravo, Jovane. Sviđa mi se ovo sve. Ovo je bilo dobro. Ne može. Ajmo sad, beži vas! Bravo, bravo, ajde Jovane! Bravo, druže, odlično. Bravo, Nastavi! Ne. Samo igre. Ajmo, igri samo, ajde be! Samo paliti na nekih steta. Samo na nekih steta. To je to, ništa više. Jer me treba da ideš na nju već. Neka šupi. Dobro je. Samo blok. Ajde, idemo u 10 minuta. Ajmo sad. Volimo je koliko je za polu kontra. Se paše štite. Evo ti pička je mati. Impossibile! Faul ćelavi. Cijelih 5 metara pored gola. To baš je dobro šutno. Kad ispadne ovako, ovo bude napravi gadno. Pogotovo što on jedin može stigne drugi igrač.